Prestane noće more, pa kao na zemlji biće još mnogo molitva za nadu. Verujemo još, apokaliptična vremena u naših kapija se čeka, dok skoro umire svi se pripremite. Istorija naša stara umire, protivnike sada treba ubiti. Da na ovo vidjet ćemo kada, šta nam pričaju kada gledaju nas. Šta treba uraditi da noć ne živimo, teror preko mraka prezrela tog. Sada života je svoj sasageo, srce danji tvoje ranjeno. Žrtvovat ćemo se svih trenutka koji nas spasit će. Sasageo, srce da mi to je ranjeno. Cukama je pobjeda, sudbina ispunjena.